Romsko naselje u Pirotu počelo je da se formira krajem 40. godina prošlog veka. Posle tačno 7 decenija i poslednja ulica u ovom naselju Dunavska dobila je asfalt. Radove danas obišao gradonačelnik Vladan Vasić sa saradnicima. Mislim da Pirot može da se podiči time da ima uređeno romsko naselje, da Romi žive u dobrim uslovima, da podržavamo njihove nevladine organizacije. Ako pogledate, ovo je poslednja ulica neasfaltirana u romskom naselju. To je ulica Dunavska. Mi smo u proteklom periodu imali dobru saradnju sa mesnom zajednicom, imamo i sada. Ja se njima zahvaljujem na razumevanju. I otprilike sve što smo se dogovorili u proteklom periodu, sve smo i ostvarili. Dakle, napravili smo jedan spisak prioriteta i iz godine u godinu od asfaltiranja ulica, od probijanja novih ulica, od asfaltiranja igrališta, od poboljšanja vodosnabdevanja, od toga da Help ovde kroz nekoliko godina takođe daje donacije, jer smo stavljali kao prioritet zapošljavanje romske nacionalnosti i njihova udruženja, i ja mislim da samo tako treba da nastavimo. Mi smo ušli u nekoliko programa zajedno sa stalnom konferencijom gradova i opština i stranim donatorima u programe vezane za osnaživanje romske populacije, da oni dođu lakše do posla, da budu obrazovani što se tiče rodne ravnopravnosti i drugih mera koje možemo da preduzmemo, preranog stupanja u brak i tako dalje, i računamo na ovu populaciju i na njihovu podršku i nadalje. Predsednik mesne zajednice Rasadnik Siniša Kočić i bivši predsednik Blaža Memetović ističu da je romsko naselje u Pirotu jedno od najuređenijih u Srbiji. Velike zasluge za to pripisuju dobroj saradnji sa gradonačelnikom Vasićem i aktuelnom lokalnom samoupravom. Vladan Vasić je jedan i mi ćemo se potruditi, znači sve što smo zatražili, kao što i vidite, znači sve nam je ostvario, i stadione i ulice su asfaltirane, sada i ova ulica asfaltirana, dobili smo struju u romsko groblje. Do sada, hvala njemu, sve što smo zatražili, sve smo dobili, i takav čovjek nama treba i bit ćemo uvek u kontaktu, u saradnji. Hvala njemu, hvala lokalnom samoupravi, hvala svima. Vi znate da ima još romska naselja po Beloj Palanci, po Nišu, da su to kartonska naselja, ali mi smo već stvarno 90% znači u Evropsku uniju ušli. Prema tome, gradonačelnik, čovek koji je dao sve od sebe i koji je sve obećao, to što je obećao, stvarno je uradio čovek, znači 100%, već nema šta da se požali romsko naselju uopšte. Asfaltiranje Dunavske ulice planirano je tekućim održavanjima za ovu godinu. Vrednost investicije je, prema Vasićevim rečima, oko 1.000.000 dinara. Izvođač radova je preduzeće Drumovi AD iz Pirota.